Dragan ima TikTok? Da, Dragan Jove Torbica ima TikTok. Kako? Zašto? Šta je? Pa kažem, on snima te satisfying videe, razumete? Shvatate šta je? Ne. Vidi kao zadovoljstva. Zadovoljava se i to ga snima i kače. O Bože, ne, pa ne, o, ne. Stanite, bre, Milan ga je snimio tamo na placu, šta ja znam, sad krči nešto, radi, cepa drva. Sad, jeste ovo sad, vi ste starija generacija, nećete razumeti. Mlađe generacije sada jako vole da gledaju kako neko drugi radi. To ih opušta jako. Majka je. Rad drugih ljudi. Znači, da oni od kuće mogu da prate.